recimo, ko prodajem kokošija jaja. I ja se bavolim šalt. Pošto je 70 finga, koja bi ošla cijena jaja? Pa je tako, Ado? Skočila, sve je poskupilo, jaja otišla. I jaja more otići. Kaže meni, ova Dragica ovdje, moja kona, kaže, izeta, pošto su ko, meni jaja, rekao, Dragica, ba, pošto ti meni ovako tutneš, znaš, hljeba. Rekao, tebi Samiru neću naplaćivati jaja, vama ću poklon džabi. Mm-hmm. Rekao, i mi malo jede dvoje i dvoje vam daju još kod koliko se dobijem te tekvene. Na njega. E, pa vi jeste dvali oguzove ko načve. Ti, mi, da ja ujdu, ne jedem, kad bi ja u 12, ne, a ko dok u jedan upad. A ko skreni? Ko, jo! Neki dan ja na poslu, otišla, sreća, sreća, na večer, idem ujtu i večer terapiju tu baki daje mi. Sreća, ja se nisam zadržala, ne do drage, ali sam zadržala. Šta bi bilo? Ja, svašti čuti, ja sam došla, ja otvaram vrata. Vidim, ja... On je Zino ko čavka spava. Zino! On skesio, onaj, u usta. A meso stavila mu tamo da mu se peče i ja mu lijepo rekla da je pazi, dragi Ado, i tava je izgorila i puna je kuća dima. Kad sam ja ove store, ovo sve da izrači. Sve jedno nje. Prikunjalo se čovjeku. I sinoć hoću da idem. Ja zaspu. Tako je bio dobar film da sam zaspu. Toliko je bio zanimljiv. Eto, vidiš razlog. Kako je hladi vrijeme, pa lakše obori. Bože, da. A ona naložila, ja sam se smrzu, ne sam vani bio. I on sam ušao i kako sam ovdje na ovu stranu. Je, spaj. Odepile. Puna vidi dim, ne vidim ja dim. Da sam ostala, puna kuće, Boga mi ga ugušilo. Ugušilo, sreća, eto, Bog me dragi slao. Ali od mjesa nema ništa, ne, i tava je znao. Ne, da sam ja znala da je to ostala bi ja duže kod babi. Gledate. Otra bi da ja točno Šalim se, Nima ništa otopo. Nas smo dvoje u životu propatili što nije niko propatio. Nas dvoje. Mi smo se uzeli i izašli smo, uzeli se za rukice i izašli na put. Mi smo od nule krenuli, kad kažeš od nule. U stanovima bili. Pa... Ja sam po 3 dana znala bi gladna. 3 dana nemam šta da jedi, ali ja neću tebi rije da sam ja gladna, ba ja pjevam, halo, ja pjevam, mene cika stoji. Ja neću tebi rije da sam ja gladna kad bi umrla. A on godinu dana u kolicima ga ja vozala. On je bio nepokritan totalno. I on njega u kolicima vozam, ako ga neko negdje odvede, i on ti jadan, ako mu neko dadne da jede meso, on ti bačić ili krilo sakrije u džep, donese meni. Majke mi moje, istinu govorim, po 3 dana sam znala nema šta da jedim. 38 kila sam imala, e onda kad sam otišla u onu HVIDRA-u, kad je on otišao mi u Osijek, kad je pao, otkazale mu noge, kičma, 2 mjeseca bio u Osijeku, mjesec u Bizovačkim Toplicama na rehabilitaciji. Kad sam ošla u HVIDRA-u i kad sam ciklila, tam mi rekla, pa kako vas nije sramota, on je ratni vojni invalid. I ja sam demobilisani branitelj. Kaže, ne možete vi nikakvu pomoć dobiti, nije on proglašen invalidom. Rekao, da li ja mogu dobiti broj od Sarajeva? Dajte meni da razvojimo te ljude. Oni su meni broj dali, ja odem u poštu, tad u govornice bile. Posle rata ono nekako. I ja na onu govornicu nazovem, kaže, meni čovjek, gdje me nazovi?
nazovte me za pola sata. Ponovo ja nazovem, kažu, meni gospođa, prebacili smo 300 maraka. Na Hvidru otidi u Zagrebačku bolnicu, sada moram ići po ovoga što je rodio Bariša jedan, velike brkove ima. I on samo tamo i sve mi po 20 maraka dadne, ja tad nismo bili vjenčani, ja bila Đakićka, djevojačko prezime. Odim pasoš, što ti sebi izganja, treba na njemu da odim. Hej, dragi, ja lal cirku znam da skela ta bila. Ne smijemo na skelu. Izganjam te, ja za 24 sata u mene pasoš bio. Ja dođem, kad ja vidim Nihada onda jednog, rekao, Nihade, ba, moram bi 50 maraka da me odvučeš mom edi. Kaže on meni, ma rekao, ne bi ja da, nek ide i tva jasna. Kaže on meni, što, kakav je narod, riječ je čovjek u bolnici, on odmah našla njegov, svijet je pogan. Mi Balkanci, nema nas gori. Sjede njegova žena s njim naprijed, ja pozadi. Sad na skelu, sama viče, ja ne smijem, Allah mi na tu skelu. Ote ako sajla pukne, odo ja u pičku, maten, u vodu, plivat, ne znam ko sikira. Sve će ti... Sve će ti meni nihat. Deba, izuzeto, nemoj se sramotiti. Joj, tolika, kola ide ti, tada. Čekajte dok manje kamiona bude, ono se poredalo, oni hepekova kamiona, ovako, pa ovako čekajte. Opterećenje čovjek. Mi smo prošli tamo, ja dojdo, kad ja, on na hirurgiji, ako je podrum u Osijeku, imao ona rampa, 15 do 3, molim ja onoga partira. Pa rekao, mi smo iz Bosne, kako čekala, čekao je do 3 sata. U 15 časova kad diže se ta rampa. Joj mi, ja dole. Ja sam njega po potiljku poznala, u njemu 51 kilo i tad imao. Kad ja, on u kolicima, avet Boži. Rekao, ko te liječi, kaže Robert neki doktor. Hajmo ko da vidi. Uđo ti ja, pokuca, ja, okna vrata. Drmonja jedan, visok doktor. Rekao, ja sam iz Bosne, poštovanje, kaže, o meni sjedi, gospođo, no, sjedo ja. Rekao, ja sam onda pitam za svog supruga, kako je kod njega stanje. Kaže, o meni ovaj Osmanović je koerdit, kaže, gospođo, vaš muž je geler koji ima, on je između dva pršljena. Ako mi operišemo, ako sad odvojimo taj geler, iz kičmene mordine, ostaje trajno vezan za kolica. Ali mi ćemo se, kaže, boriti da njega pomoću štaka, pomoću rehabilitacije i toga da ga osposobimo, bar na štakama da može hodat. Ja se vraćam, kaže, on šta je rekao, rekao, mi ćemo sve dobro idu. Odatle ga prebaci u Bizova stan, tu je bio mjesec dana i kući došao i patnja u stanu se živi, nemaš ti svoje ni kući. 17 godina po stanovima bilo. 17 godina. Koji sve još... Ma joj, pa kasnije, pa kasnije, kasnije invalidnina. U to vrijeme ova kuća bila gotova već. Ona je napravljena u Seljeba za 8,5 radnih dana. Mi smo dobili donaciju, ključ u ruke, 7 sa 8. Mi smo dobili, ali u nas je temelj. U mene ovo ostalo tamo gdje me ljetna kuhinja pola gotovo od toga. To je bilo ko kad baciš jednu kućicu na temelj i sad ti je pol temelja prazno. Aha. Razumiješ? I onda smo mi dodali to tamo to pravilo, nije odgovaralo. Ako ne napravimo iduće godine odmah, ostaje to trajno tako i nevolja pogled, a mi jedno za drugi, Boga mi napravi se pokrija i ovo i ono. Čekaj, nije bilo predviđeno ovo? Ne, samo je predviđeno ovo. 8-7. Ovo. Ovo, recimo, ovi dnevni boravak, spavač, ovo malo hodnika i kupatilo. Ono tamo znači? Ono tamo nije, ono smo mi pravili. Ono smo mi pravili. Iskoračo i kolje, nešto. Mi smo to pravili. Pa nije, pa kopa je već. I htjela sam ja ovdje ovo izbiti pa tu napraviti sebi kao stijenu, ali on hoće pečenjaru, eti pečenjaru sam napravio. Sa dva je ulazni trem bio. Ali rekao, šta ću vam sa ovim terenom i sa ovim? Osili nisu od kuće pa neće glava boliti od viška prostora. I džabe, imala sam ja i frezu. Imala sam ja frezu, sad nema više frezi. Sa svim tim radnim. Pa išli smo mi, hej, masura, mi čitavu zimu idemo u šum. Čuvamo o tu invalidninu, kad je krenuo da primati invalidninu, moraš čuvati. Ako ti kasni invalidnina, ako si ti postanar, on tebi dođe, neka bude 18. invalidnina, neka bude 14. neka 15. To je prije iz početka tako bilo. Kože napolje, ne bude kao suta invalidnina napolje. Ja odmah se ukočim sad.
Ukočim se i u hitnu. Ja sam diazepona primila ovi injekcija, šleper jedan. Jesam, znači, aloha. Ispekla se da valja. Jesam, aloha mi. Deba, šta je sve im sam propatio. Ali kažem ti, dolazio je vakat kad sam bila gladna. Ali nikad niko nije znao. Neću ja reći, bo, ja sam takav, bo, ja neću te briti da sam ja gladna ili da ja nije nešto nema, pa neću rijeti. Ali ja ću pjevati, ja ću se veseliti. Ja sam ti... Što je sve prošlo, ili tako, sve se se... Ovi, ali propatila sam svašta. Svašta sam propatila. Najviše me boli kad mi je, kad sam brata pokupila. To ću i u kabur ponijeti. Eto, to... Žao mi je i mater, i žao mi je i oca, i normalno, to su moji roditelji, ali kad sam brata pokupila u komadima, pa oči ne, bile njegove na mojim dlanima, još damari igrali, to, propatili smo mi svašta, ali eto, opet se ne damo. Sad, tamo eto da proživimo njega i sjeba od taj državni udar, eto, tamam. Ado, u njega radiona, da ti uđeš nego radion. On ima vrijednosti u radioni, ima Allaha mi jedno 15.000 maraka. Ali ništa, on više ne mere rad čovjek. Ono, on otide i plače tamo. On je bio jako vrijedan čovjek. Keramičar, zido kuće, pa on je u mene u babi kuću napravio, Allah rahmetilje gore. On je u mene oca kuću napravio, uselio mog babu. Bio sam građevina, jako bio vrijedan čovjek. Ali eto. Nisam mogao ni ovdje sebi raditi ništa. Ništa nije ni kod nas. A imali smo frezu tu, pa mi vana po čitavu zimu. Po čitavu zimu idemo drva, po 40 metara drva mi da vučemo s Bosni. Imam na lageru 50 metara složenja. On invalidinu jadnik neće, di za dana me kuću krenimo napraviti. Invalidina ostao staje na banci, on je jako čuvadar. Sad ti kažem, on je nama za ukopa 4000 maraka uročio da mi imamo sebi za ukopa. I to nek stoji. Ali ja se ne guram, još trebalo bi da ide to pored nešto. Hajde, dragi moji, danas nismo šta propustili. Izeta, bilo je puno komentara na našu priču, pozitivni, više je pozitivni nego negativni. Bilo je negativni, evo. A dobro, to pretpostavljamo da su to ljudi nisu baš ono, hajmo reći, pratili od početka. Nisu pratili. Onda su kasnije se ispravili, vidio se. Ona jedna mi kaže, taj Čuko, kaže, ne bude u boksu, no ja namo što ima Čuko, najbijeli. Hoće nego spavat ću sobu sad u vestu, da spava sa mnom. Pa gdje je Cuki mjesto? Gdje ćeš noliko zbukaš? Jo, ja, ne mogu ja to komentarisati. A, do, ne vidi što ja ne mogu. Ljudi ne mogu da shvate, ja kažem, ja jako cijenim i poštujem dijasporu. Meni dijaspora daje hljebu ruke. Ja ne mogu reći. Meni da nije dijaspore, evo tu moj komšija Dado, kod njega mi kosimo. Recimo, moj susjed, komšija Dragan, kod njega kosi. Ja ne mogu reći, kod nas su sela u Odžaku, sela jako bogata. I kod nas nema u Posavini da se more biti gladno ko hoće raditi. Ja kod Dragana Kljajića radim dole, održajem, kosim, sadim cvijeće. Mislim, i ja sam prezadovoljna sa tim svojim narodom. Ja sam sa svima dobra. A bilo je negativnih komentara, pa ja budala, moguće da sam ja budala što sam ja ovaka, što sam ja veselja, što sam ja pozitivna, moguće da sam za neke ljude tamo i još inutaj, ali nisam sine, ja sam fakulte završila životinu, kaki još inutaj. Možda čak i dva. Kaki, ja sam samo pozitivno luda žena, kad se kaže, dugo je biti lud, a dugo je biti pozitivno lud. To znači ja volim veselje, ja volim narod, ja volim, ja kažem, u moju kuću nikad niko nije ušao, a da izađe da nije se jelo u mojoj kući. U mojoj kući se mora jesti, šta, ono, skuhaćemo krompira, oširimo, ispečemo u redni, ali mora se jesti. Glavicu luka. Glavicu luka, razumiješ, mi smo takvi, mi smo dočekali, mi volimo dočekati narod, mi volimo svijet. A
ako privari slučajno, ko se ovaj privario. Kad je jedim uvijek. Izeta, brani me, molim. Opravdao sam moje zakašnjenje. Jesi ti, Adnan, opravdao, ali on je se potrošio. Ja vidim da to ne može da zaboravi. Ma ne, on zaboravi, ba ono što je potrošio. Ne mogu ja zaboravit. E, 55. tepsija, sad. Znakat leti na posačom. Mi pa ono mi mrtva utajela. I njemu je, vjerujem, žao što je to propusti. Mi posačom i pitu ja napravim, recimo ja imam sač. Ne znam što da kažem. Posačom i pitu napravim. Nema ništa ukusti. Bože zdravlja na ljeto. Lijepo, mi imamo Bogre. Tamo tu pečenaru. Ja sad nisam ti vjerovo, zato to ja nisam ću ono drba složio. Složio, nije vjerovo, Boga. Znači doći. Nije vjerovo, nije vjerovo. Kaže, zajebać ono piti zeta. Rekao, neće, dragi, vam je rekao, na nekom terenu je u Odžaku. Rekao, neće, hoće. Znaš da veli, jebol ga, igrom ga, jebol njegu, uzet ću tepsiju i upalit ću kola. I u sebe nič, i sve ga pričima. Ganjat ga, i sve pričima gađat. Je, ona rekla, jesam rekla. Rekao, gađat ću ga, hoću alami pilićima, samo ako ne dojdu. Ali evo, drago mi što sam upoznala i ovu curu, i ovo dijete. Eto, rekao sam da ću ne doći. Jako ste lijepa ekipa. Ako imaš šta da pitaš još. Ja, evo, nismo možda o zabavljanju malo rekli, o mladosti, kako je. Nismo se mi ni zabavljali. Kad je pažvali, kad? Čekaj, da, ispričaj. Prvi puta strli, drugi puta. Treći puta je oženio. Sad ćeš ti, došla ja rodici, ba da krećim kuću. I ja sam kod svoje rodice krećila kuću i kaže meni prija, draga Izeta, ima jedan momak ovdje, hej, draga Izeta, kaže, vrijedno, dijete, vrijedno. Njekad, kaže, popije čašcu dvije rakije. A on se nikad ne trijezni, jesmo usrećila. Trezan čovjek sad. Trezan je čovjek. To je da nema vam ovo. To ti čut. Ma mi tri puta ba stali. I ja umjesto, sad treba, u mene otac bio živ, ala rahmetilje i majka, rahmetlije su. I ja tamo svom babi, da kaže svom babi, baba ja se hoću udati kao baba, ja se udala. Svom mene babu njega pogobašti. Uj, drago i zeta. Drago i zeta, ovo je drogeraš neki. Nije bare. Nijako babo drogeraš. Nikad tu čeri čujka nima. Hajde. Hej, dragi moj, Allah, ovdje mi on je radio, pije, on svaki dan cugni on, kaže mi, prije što ti mene usreći. Kaže, prije meni što, pa ti me rekla njekad, pije, ovaj se momak nikad ne trijezi. Kaže, da meni zeta ba, nije tako. I to je prošlo, mi smo tri puta stali, četiri puta se uzeli. E sad, u mene babo treba kuću da pravi, kažem ja u sebe babi, babo, Edo će pravit kuću, kaže moj babo. Ma ni za Boga mi ga nemoj vam. On mene ne treba. Rekao, babo, čuj, zna, zida čuj. Ma kaže, nemoj mi ga nikako blizu kući. Hajde, vidi u mene babo koliko je sati. Kaže, babo, hajde nek dođi. Dragi moj Allah, kad je u mene otac vidio da on stvarno, glavni majstor bio god. Da on janih do 11 sati na večer radi. E, kasnije u mene otac sve viko njemu. I jare moje. Jare moje, promijenio mišljenje. I mišljenje promijenio o njemu. A i on je, vidite, evo, da je 11 sati radio zato je puna, da se onda ne bi inače. Imala sam oca jako dobro. Kaže, osa se neću lavom klijet, osta dedi mi moga. Dedi mi moga. U mene otac je bio jako dobar čovjek. Mislim, ovo ko bude gledao ovaj... Ne, dađa. Ovaj snimak, ovaj video, ja sam Brajke Đakića kćerka. I svi koji znadu, u mene otac je bio jedna dobrica. Mi smo sirotinski živili, imao je konja i platon, ali moj otac na tovari i bostana i on sve podijeli. On sve stane pred onu kuću, stane i kogod ustane kaže, prošao je Brajko. Jer niko neće Lubencu ostaviti osim Brajke, razumiješ? I tako ja sam više na oca naravi, a sestra mi nije. Sve sam više liči na ovu očevu materinu, Fehimu, Ninu. Original. Brnta. Šuti jedan. I veliš, kad on prođe kroz selo, zna svako da je prošao on s platovom. U mene otac je bio jako dobar čovjek. Ja ličim na oca, što se tiče naravi. Original. Ja sam kao djevojčica uvijek pjevala.
Bila je, u nas je bila ivak mala kućica kraj puta, bila nam je Nana dole, bila bašča vak, pa Nana je bila u bašči. Ovi ja, kad god idem, uvijek sam pjevala. Ja sam ti prirodno veseljak. U školu, di god sam išla, sam uvijek pjevala. A sestra mi je drugačija od mene. Ona je više ono povučena i... nije ko ja. Ja više volim insane otvorene, da znam ja što ti meni misliš. Ja ne volim insana koji gleda se ovako, ne volim ga. Koji se gleda u muda. Oborio muz. Ne volim, u nos, oborio gleda se u muda, ne volimo takve insane. Re, brate, slatki, reci mi ono što jest, jest. To je to. Ovi... I, ma, taj rat, kad je krenuo, prokleti rat, spomenuo se, ne zavratio se. Mi smo otišli od te gore živince i mama mi je živinička. Ona ima gore 6 braće, imala, pomrlo je to sve. U mene mati jako, jako iz dobre familije i jaka familija. Sve su to ljudi školovani, fakultetski obrazovani. Jako familiju mi majka ima. I gore smo bili i vratimo se, sad ti kažem, u taj Gradačac. Žao mi je mami, žao mi je roditelja moji, ali najviše me boli ovaj, kad mi je brat poginuo. Eto, sutra je obilježavanje u Gradačcu, baš sam dobila pozivnicu da idem. O svake godine oni pozovu nas sestre, jer nas smo dvije ostale, jedinjak nam brat. Kad mi je dijete to, mi smo tad je bilo 94. godine, mi smo kopali žito, glad bilo. U Hercegovini putevi zatvoreni po 3 dulma, mi uz Hošovima. Kad je pala granata, kad sam došla gore, kad sam vidjela 5 djeci, pa lijepilo po asfaltu. I moj brat, ja ovako uzela 2 oči, njegove još damar igraju. Pa kad ti neko kaže, pa u ratu sam bila, čitav rat na ratištu bila. Hajde, dobit ćeš oni 25 kila brašna, dobit ćeš. Razumiješ? Ja, ja. Ovi, vi ste mladi, vi mislim, niste doživjeli šta je rat. Mi koji smo bili, mi znamo kako je bilo. Rato ti stao, ja se udam. Sašta i sam propatio i o tome braku. Bilo je svega. Nigdje nije brak idealan. Svugdje je bilo ti nesuglasica, problema ovoga, onoga. Ali nas dvoje smo... A kod nas se letaju tulipani. Tako je. Tulipani. U decembru. Tulipani se letaju. Dobro se u decembru. Ovaj, ali nas smo dvoje ostali ovi zajedno. Jak, ja i on. Mi smo izašli, sad ti kažem, na ulicu. Ništa ono od svog oca nije dobio ni ovoga noža. Jedinjak. Ništa. Mi smo rekli, mi ćemo, neću ja umrijeti u tuđe ime, ovo je Đakićka, umrijet ću ja u svojoj kući. Mene će hođa iznijeti iz moje kući. Dok su svi, dok sam ja biciklo vozala, na mene se pljuvali su po meni, iz auta se bacaju flaše, gađaju me da me pogodi, da po ovako, po onako, pa sam ja ovo. Đakićku će iznijeti hođa iz njezine kući. Dragi Allah meni dade, okrenu se kolo. Sve vjera, kaže draga, ide u džamiju, ne moraš ti ići ćer u džamiju. Nek ti imaš dragog Allaha ovdje, to je treba ništa više. Meni Allah dao, meni i njemu, mi eto imamo svoju kuću. I skućili smo se i lijepo nam je ovo što je nama, elhamdulillah, nama ne treba ništa više. On ko nas dohrani, njegovo je. Ali nama daje na tu curicu naći. Da da nam je tu curicu naći, da se ta curica njemu javi. Mi bi, ne treba se ona nama, on nama brinit, nama ne treba niti čije brinjenje. Njegovi 450 maraka, 500, živit ćemo koga šiša, ja još imam snage ko konj, mogu rad. Živit ćemo mi, ali daj mi samo tu curicu da on najdi. Njemu je želja, da li vi vjerujete da on godina i godina ja sam s njim u braku. Malo te ne, više sam s njim već, kod oca sam bila, da on u noći u usnu, njemu ta curica, ono tu curcu zove. Njemu usnu, to dijete dojdi. Neku noć ovaj, skoči, ja razvučem ovdje, ono ovdje spava, pošto gleda TV. Ja, i on skoči, kako on skoči, ono srce, šta ti je jedo, šta ti je, kaže, izeta, spašavaj curcu, ja uđu, jedo, šta ti je za njega. Kad on viče iz izeta sanju, često sanja tu curicu. Eto, nadam se da će nakon ove priče bar neko javit se, da obnovimo. Ja. Da bar neki trag. Da samo on zna da li vidi, on gotovo zapakuo. A sam neko zna da je živo to dijete i gdje se to dijete nalazi. Ništa drugo. Nama ne treba ništa.
Mi ćemo se boriti, hvala dragom Allahu. Ne treba meni. Ništa, ništa, samo da znamo da... Ti financija. Nama, ne treba ništa. Mi imamo, hvala Bogu, dovoljno svega. Imamo, hvala. Ima i skrbe, jaka i... Sad imamo 455 maraka, a i imamo oko 900. Sad u januari izlazimo iz kredita, mi smo kredit digli zbog kuće, 20.000 maraka, ja. Ali uprko svemu, i dalje ste pozitivni, veseli, bilo nam je zadovoljstvo, mi smo pričali s vama. Hvala vam. Nikad nemoj glan, duje glavu uvijek, gore. Uvijek, samo glavu gore. Uglavnom jaja sad trenutno nema, nema, tako nema, da moraju čekati proljeće. Proljeće, kogod hoće jaja, nek čeka proljeće. Marka jedno jaje. Hvala vam ljudi. Nema na čemu svijetu moj. Hvala vama.